Dobro jutro. Srećan rad. Ko kaže da gazda ne radi? Pogledajte. Svaka čast gazda. Hvala Vera, evo ruka. Evo ruka za radove sve. Ovo će do kraja da ide, a? Ama možemo tu 120 metara. Bravo. Kada ste ili? Pa da ga vrčiš. I gore te kađu. Pa možete i bolje. Da ona zapne malo gore u to. Radi li gazda ili naređuje? Pametan je on. Jedno i drugo. Jedno i drugo. Ne, gore će da zapinjam. Svaka čast. Ja vidim gore bolje te kaza kolo. Ovo je novo ograda. 120 metara. Dobro jutro, srećan rad. Hvala. Kome srećan rad?